Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas ćemo raditi deck listu Slifer decka. Ono što je karakteristično za ovaj deck jeste da može da se sastavi od tri straktera, to jest tri startera, kako god da ga nazovete, nećete pogrešiti. Dakle, ne treba vam ništa više od tri pakovanja. I ovdje su nam dakle karte koje ćete koristiti ukoliko se odlučite da sastavite nešto što će da radi. Još jednom, ovo nije turnirski deck, ali je dovoljno zabavan. Pa da počnemo. Držimo tri Slifera, zato što on glavna karta, jel te? Držimo tri Reaktor Slime, zato što je veoma dobar i može da vam napravi taj neki fodder koji ćete vi koristiti za tribute. Millennium Seeker, tri komada. Telus, također tri komada. Scape Ghost, jer još jednom, treba vam fodder za žrtvovanje. Ovo je idealno. A od jakih monstera držimo Beast King Barbarossa, jer generalno doći ćete u situaciju kada nećete moći ništa da radite, bit ćete jednostavno u škripcu i zbog toga se drže dva komada, jednostavno da možete da se izvučete ukoliko dođe do nepoželjnih kombinacija od strane vašeg protivnika, gdje jednostavno vi morate da izađete na kraj sa njim, zato je Beast King Barbarossa itekako dobar. I jedan Phantom Sky Blaster. Sasvim solidna lista. Što se tiče monstera, to je to. A od spelova držimo Soul Crossing, tri komada, jer jednostavno vama je potrebno da tributujete protivnikove monstere da biste pozvali Slifera, jel? Čak možete da koristite brojne druge efekte. Dva Thunder Force Attack, obavezno. True Name, tri komada. Prvenstveno zato što možete da u kombinaciji sa Card Advance, koji se također drži u tri, možete da izmanipulišete i da jednostavno napravite dobru kombinaciju uz pomoć ove dve karte i pozovete vašeg Slifera direktno iz deka. Dakle, tri Card Advance. Jedan Duster, jedan Avaris i jedan Monster Reborn. To su već staple-ovi, tako da ne moramo dalje da pričamo. Što se tiče trepova, Ultimate Divine Beast, dva komada, mislim da je tri previše, ali dva su sasvim ok. Što se tiče draw powera, imamo Reckless Greed, tri obavezno. Dakle, obavezno tri držite, jedan Metal Reflect Slime zbog toga što držite i reaktor, pa uz pomoć reaktora možete da dodate njega u ruku, to jest da ga reciklirate. I za kraj imamo dva Mirror Force-a, jer sa ovim dekom ćete jednostavno doći u situaciju da mnogo puta morate da se branite. Sama konstrukcija deka je takva, ukoliko koristite samo struktur. Ali, sve o svemu, dek radi. Dek radi, to je ono što je najbitnije. Ali morate biti svesni da ovo nije turnirski dek. Dakle, ovo je neki zabavan dek, casual. Ali opet, sa njim možete da učestvujete na turniru, ali ne možete da očekujete da ćete da pobeđujete i tako dalje. Može se desiti, naravno, ali u suštini zabavan je dek i nećete pogrešiti ukoliko ga napravite. I generalno, pred vama su, dakle, najključnije karte u samom deku. Imamo True Name i Card Advance, one su jako bitne da biste što prije izveli Slifera. Također, Reactor Slime vam treba u kombinaciji sa Metal Reflex Slimeom, jer može da ga reciklira, kao što smo malo čas rekli. I Soul Crossing je itekako dobar za tributovanje protivnikovih monstera. I Escape Ghost je tu kao neki tribute fodder. I to je to, ljudi, nadam se da vam se svidio video, ukoliko jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, a mi se vidimo u nekom narednom. Do tada, veliki pozdrav!